Dobar dan, ja sam Staša i danas spremamo Hrono hleb. U činiju ćemo sipati 100 g speltinog brašna, 200 g raženog brašna. Jednu kašiku sirove golice, kašiku sirovog suncokreta, kašiku mlevenog lana, pola kašičice soli, 3 kašike maslinovog ulja. Dodat ćemo pola kašičice praška za pecivo i pola kašičice sode bikarbone. Jednu čašu od 2 deca kisele vode i počet ćemo da mešamo. Masa je dosta gusta i dodat ćemo još 1 dec obične vode. Masu ćemo sipati u pleh. Ja imam ove male silikonske kalupe, tako da sam rešila da stavljam u njih. Ostalo mi je malo testa, pa ću dopuniti kalupe. Testo ćemo posuti sirovom golicom i suncokretom. Testo je spremno za pečenje i stavljamo u rernu 30 minuta na 200 stepeni. Naš hleb je gotov i spreman je za jelo. Ako vam se dopao ovaj recept, obavezno lajkujte i pretplatite se na moj kanal. Prijatno!